Poštovani gledalci, evo kao što vidite, već razgovaram sa mojim gošćama. Dakle, zaista sa velikim zadovoljstvom danas u studiju sa nama zdravstveni radnici na prvoj liniji fronta. Sa nama danas doktorka Snežana Tasić, načelnica infektivnog odeljenja, bar tako nama poznata, i sada glavna osoba za sve COVID bolnice u Vranju u toku trajanja ove epidemije. Dobar vam dan i dobro nam došli. Hvala, dobar dan i vama, dobar dan i gledalcima. Još jednom hvala na poziv ovim, da kažem, našim teškim trenucima i našoj teškoj borbi sa COVID infekcijom. Mnogo vam hvala što ste došli, sa njom takođe i sa nama ovde u studiju, doktorka Marija Pešić, lekar na specijalizaciji, koji odmah na samom startu bačen u vatru. Dobar dan i dobro nam došli. Dobar dan, hvala na poziv. Tako mi je drago što ste došle, što smo uspeli da vas dobijemo na pola sata, da tako kažem, s obzirom da zaista sada prvi put nakon početka epidemije i pandemije svetske imamo priliku da razgovaramo sa ljudima koji su u celoj ovoj priči bili na prvoj liniji fronta, sa ljudima koji su, evo, mladi, bačeni u vatru, sa onima koji su spašavali živote i sa onima kojima smo aplaudirali svake večeri. Hvala na tom, hvala. Tako da, zaista mi je drago da ste došle i da popričamo malo o nečemu što se makar, evo tako kažu i svetske informacije, niko nije nadao da može da se desi. A evo, desilo se i to na svetskom nivou, bilo je svima nama nepoznato, bilo je svima nama strano, bilo je neočekivano i počeli smo svi da se bojimo, naročito u početku, kada smo čuli šta se dešava, još kada smo čuli u Wuhanu šta se dešava u Kini, kada je to došlo do Evrope, naprosto, i čini nam se nekako odjednom je uvedeno stanje, odjednom nekako nismo bili spremni. I sada tu nastupaju ljudi poput vas, zdravstveni radnici kojima je takođe to nepoznanica, ali eto, vi makar imate znanje u toj oblasti. Možemo li, doktorka Tasić, da čujemo nešto o počecima tim samim? Pa, kao što ste sami rekli, i nama je to bilo nešto novo, nepoznato. Pa i mi, iskreno da vam kažem, mislili smo da to neće biti u tom obimu, da neće biti tolikih razmera. Poučen nekim ranim iskustvom, bude epidemija gripa, bude onaj SARS, MERS, što su oni najavljivali, ali sve to nekako nije došlo u tolikoj razmeri do nas. Pa smo mi mislili da će to tako nekako proći. Iskreno rečeno, mi smo bili u početku malo zatečeni. I prvo što ne znamo puno toga o tom virusu, ne znamo kako se širi, ne znamo kako se prenosi, ne znamo način lečenja. I mi onda sa tom nekom pričom, pravo da vam kažem, krećemo 16. marta, kada otkrivamo i našeg prvog pacijenta, takozvani nulti pacijent, pozitivan na COVID-19, i onda svi se jednom nalazimo u nekom strahu, da kažem, nekoj panici, šta, kako, dalje, da li ćemo imati dovoljno prostora za smeštaj pacijenata, da li ćemo odgovoriti tom izazovu. Da li ćete vi ostati zdravi, vi i vaša osoba? Da, to je opet neka, da jeste, mi smo stvarno ljudska bića i mi imamo taj strah. Da li ćemo tu infekciju preneti kući, imamo članove porodice, decu, okolina oko nas nas malo drugačije posmatra i oni se plaše isto same te infekcije. Mada mogu da kažem da taj naš prvi pacijent, mi to nismo tako shvatili možda, on je fibricirao par dana. Dok mi na kraju, menjajući terapije, te jednu, te drugu, shvatimo da nešto to nije u redu, da pacijent ne reaguje na to ono što mi dajemo. I od onako uzetog brisa, kreće ta cela priča. Normalno, iz dana u dan se povećava broj pacijenata. Sa teškim kliničkim slikama, mogu da kažem, imamo iskustva sa svinjskim gripom, ali ovo su stvarno bile teške upale pluća, mahom obostrane, kada jednostavno pacijenti nisu imali neku simptomatologiju bolesti. Neko kažu, neka blaga temperaturica, 37, 37,5, neki suvi kašalj, neko grebanje u grlu, i ne, da kažem, ono klasično, ono malaksalost, ne, ono klasične bolove, štićima, zgobovima, kao što mi znamo ranije kod gripa. I normalno, kada se uradi krvoslika, kada se uradi rentgenski nalazi, vidimo da stvarno jedne pneumonije sa malo atipične, sa nekim mrljesnim senkama, čak se išlo, došlo sa nekim, kako oni kažu, bela pluća, tako su na bela pluća. Moram da kažem, u celo ovoj priči nama je mnogo pomogao i ATD dispanzer, ta neka COVID ambulanta pri ATD-u koja je bila, tamo su radili lekari
makom iz primarne zdravstvene zaštite, oni su triažirali pacijente, svi pacijenti sa nekom temperaturicom, sa nekom nelagodnošću, malaksalošću, kada se jave kod njih, oni uzmu analizu u radi i ako se posumnje na infekciju, oni šalju ka nama. Što je opet jako dobro bilo, smanjuje se opterećenje ka nama i ka bolnici. Što drugo da vam kažem, da je vremenom postajalo sve teže. Broj pacijenata se stalno povećavao. U jednom trenutku nismo mogli da doćemo da kapaciteti infektivnog grudnog odeljenja zadovolje sve te prijeme pacijenata. Rukovodstvo i menadžment zdravstvenog centra onda nalazi rešenje u primanju pacijenata u starom hiruškom bloku, što se stvarno pokazalo kao dobra ideja. I to su veliki kapaciteti tu, imali smo nekako oko 60 postelja za prijem pacijenata. Što bi se opet kasnije ispostavilo da, i to je tako zvano, mi smo bili jedna COVID, jedan ambulanta, infektivno grudno, hiruški, taj stari deo hiruškog bloka je bio COVID-2, a kasnije se otvorio i COVID-3 centar, to su prostorije stare, u stvari ove fizikalne medicine sad, ranije tu bila patologija i transfuzija, a sad je fizikalna medicina. Ja hoću da vas pitam, kada kažete ono, iz dana u dan se povećavao broj pacijenata i rekli ste na početku prvi pacijenti nisu reagovali na poznate terapije, na ono što je uključivano. Da li vas je hvatao strah? Odakle ste imali pomoć? Šta da radite? Kako da se ponašate? Pa kako da ne? Pitali smo kliniku, zvali smo profesore, išli smo na neke sastanke sa doktoricom mladom, smo išli na nekoj edukaciji u Beogradu, bio je ekspertski tim ovih kineskih stručnjaka koji su neke smernice dali, čak i oni nisu imali pravi pristup u lečenju pacijenata i oni su lutali. Ali su znali kako da se organizujemo, kako da pomognemo pacijentu, šta u kom datom trenutku da bude dominantniji, odnosno na ostalo neku simptomatologiju. Tako da smo bukvalno prikupili podataka o svih sa strane. Ako tu ima nešto izađe na internetu ili sa klinike, šta oni primenjuju, kako oni iskustva imaju, onda i mi. Pa dobro ste vi to radi. Prema broju zaraženih u Vranju i prema broju preminulih, rekla bih da ste se dobro snalazili, da ste dobro to radili. Zaista, takav je moj utisak, a takvi su i zvanični statistički podaci. Doktorka, ipak to vaše radno iskustvo i taj vaš životni vek sa infektivnim bolestima mnogo je doprineo da ovako sada... Ja vam kažem, iskreno zadovoljna sam našim rezultatima, zadovoljna sam osobljem, zadovoljna sam svim našim kolegama koji su nam pomogli, svi koji su bili sa nama u toj priči, počeo od rukovodstva zdravstvenog centra, menadžmenta koji nam je obezbedio sve ono što nam je potrebno. Naše je bilo da gledamo te pacijente, da razmišljamo, da se što više trudimo, da pacijenti budu bolje, da što manje šaljemo na stranu, da što manje imamo žrtava. Oni su bili tu da sve ono što mi kažemo, da nam obezbede, da... Bez toga ne bi bilo ovakvih rezultata, to je sigurno. To je sigurno. Doktorka Pešić, mlada doktorka na specijalizaciji i odmah, verujem da ćete celog života pamtiti svoje početke. Kako ne, odmah veliki izazov. Većina specijalista infektivnih bolesti ode u penziju i mislim... Ne preživi tako nešto. Tako je, hvala Bogu, pa je tako. Ali, eto, moja karijera je počela tim nekim putem i ja sam mnogo srećena jer sam ja u timu sa doktorkom Snežanom Tasić i stvarno pored nje je nauka bila velika. Zajedno smo se borile, ona je uvek bila tu da bude moja podrška, nikad nije sumnjala u moju odluku i nekako je bilo sve lakše, stvarno. Da li je moj utisak dobar kada kažem nekako, čini mi se celu ovu epidemiju da se ne uvredi, muški pol iznešao se žene na svoj leć. To smo mi rekli, da. Znači, dobar utisak. Generalno, ja mislim da generalno u medicini žene preovladavaju. Ali, eto, zadesilo nas je, šta ćemo, svi smo bili zbunjeni, svi smo, strah je bio prisutan, naravno, svi mi imamo svoje porodice, što kaže način. Šta ste govorili svojima kad dođete kući, jer vam oni kažu, beš, ti si zarazna, kako ste, šta se dešava? Oni su jurili mene, ja sam bežala. Znači, onog trenutka kad sam dobila poziv od generalne direktorke, doktorke Ljiljane Antić, ja sam 17. marta, čini mi se tako, beše prešla zvanično na infektivnom odeljenju,
tog trenutka je krenula samoizolacija, u smislu odvojen sprat. Mislim, ja sam imala tu mogućnost, mnogi nažalost to nemaju, ali ja sam uspela, eto, odvojila sam se prostorno, odvojila sam svoj materijal, što se kaže escajk, nema, što kažemo, najviše šta mi nedostaje, zagrljaj, znači da, zagrljaja dođiš, nema, da, da nema, ta socijalna distanca je prisutna i kod kuće i šta će. A mi smo ljudi koji volimo dodir, toplinu. Koji volimo toplinu. Mi smo socijalni nekako, baš ja to pričam često kada sam čula da u Švedskoj nema mera takvih strogih kao kod nas, pošto mi sestra živi tamo, ja sam rekla njima i ne treba. Da. Oni su takvi ljudi po mentalitetu da nisu kao mi i njima i ne treba preporučivati takve mere, jer naprosto oni nisu takvi kao mi. Gde si, grljenje, ljubljenje i sve to. Ali ja sada hoću još nešto da vas pitam. Dobro ste rekli, jer ja gospođu Tasić zaista uvažavam i volim kada mi ona dođe, jer zaista dobijem prave odgovore. Vi ste imali prilike, kao što ste rekli, da mnogo naučite pored doktorke Tasić, ali da naučite iz onoga što se dešavalo na odeljenju. Da li sada možete, nakon ovog iskustva, da mi kažete da kada vam dođe pacijent, da li možete sada iz nekih osnovnih parametara da prepoznate da li je korona ili ne? Da. Pa može, da, može, zato što prvih nedelju, dve dana možda dok smo hvatali te parametre, međutim kasnije već oni su imali tačno jasne parametre u laboratoriji, tačno je taj rentgenski nalaz bio jasno definisan i načelnica se stvarno uvek trudila maksimalno da nam objasni sve ovaj pacijent ovako. Bilo je raznih pacijenata, bilo je i onih skroz asimptomatskih, bilo je sa teškom kliničkom slikom, sve smo mi to pratili, doktorka je bila tu, bilo je i drugih lekara specijalnosti, bilo je internisti su bili uključeni kasnije, i lekari i urgentne medicine. I ja sam jako ponosna i na naše mlade lekare koji su, eto mislim doba jeste nesretno, ali ministarstvo je odobrilo njihovo zapošljavanje, tako divna, da je veliki, veliki broj da, mladih lekara je dobilo posao, veliki broj sestara, tako da smo, možda u početku bio je prisutan i strah i zbunjenost, ali smo već posle nedelju, dve dana, mi smo već znali šta, kako i baš smo uhodali bili dobar tim. Ja sam zadovoljna i ponosna sam na sve nas. Tako, i mi smo ponosni Vranjanci na vas. Doktor Kotasić, ja se opet vraćam na te početke, jer sam ja primetila i u drugim službama drugačije ponašanje pojedinih ljudi, ovakve situacije, vrlo stresne, pod velikim pritiskom, nepoznate, izazivaju nekako kao da nekog nisam poznavala, danas je pokazao drugačiju osobinu neku. Da li se to dešavalo sa vašim zaposlenima? Da li ste imali takve slučajeve da neki ljudi jednostavno nisu mogli da se izbore sa svime time? Pa dobro, ajde da kažem da jeste bili toga, neću da imenujem, ali u većini slučajeva svi smo tu, niko od sestara i od nas lekara kasnije nije došao u situaciju da neće da radi, da kaže ja više ne mogu, da odustane. Svi smo do sad živi, zdravi i to je to najvažnije. Kako ste ih ohrabrivali? Šta ste im govorili? Potrebno je zaposlene, kolektiv, treba čovek da ima neke karakteristike vođe da bi se taj tim održao kako valja? Moje odeljenje, iskreno rečeno, oni znaju posao koji rade, znaju da se na neki način zaštite, jer samim tim sa ulaskom pacijenta u bolnici mi znamo već neki stepen zaštite. Tako je odeljenje infektivno, zato se i zove. Tako da nisu oni imali neke primedbe, nisu se stvarno žalili, ušli su u tim, rade ili dan danas rade, i dan noć, nema problem sa tim stvarno. Bilo je sa strane kolega, eto koji su tako malo možda skeptično to posmatrali, neki su se malo više plašili, neki nisu, ali opet je to sve u ljudskoj duši, u prirodi. Nisu da, ali nije dobro da veliki broj bude takav. Ne može ljudska priroda baš sve da opravda. Pa ne može, ali eto, nismo svi. Ja hoću sada da me se prisetite i da mi kažete kada je bilo najteže. Kada su bili neki trenuci ili da je možda neka mlada osoba bila u pitanju, da ste naprosto svi strahovali ili da je bilo mnogo pacijenata u jednom trenutku, da prosto niste znali na koju stranu gde da krenete ili što, to je ono što me interesuje. Mene iskreno što se tiče, meni je najteže bilo kad je odluka ministarstva zdravlja morala koleginica moja
da ode na ispomoć u infektivnu klinicu u Nišu. Onda sam ja jedan trenutak stvarno se osjećala loše, u nekoj histeriji, u nekoj panici, šta ću sad sama ja, pred epidemijom, jedan infektovan na teritoriji celog grada, pa ne samo grada, nego i celog Pčinjskog okruga, od Surdulice preko Hana, Bujanovca, Preševa, bez obzira na svu pomoć koju imam i koju sam kasnije imala. Ali znate, to je trenutak kada vi mislite da ćete moći da izdržite taj tempo, da ćete i vi možda se razbolite, da li ćete u jednom trenutku da padnete. I onda meni čini se taj trenutak bio najteži. I nije lako, to je velika odgovornost, ogromna. Da. Menadžment se snašao, formirali smo dobre ekipe lekara, mladih lekara, lekara iz hitne pomoći, iz PTO, sa internog, sa orala su došli kolegu iz pomoći. Stvarno je bilo puno ekipa, naše odeljenje, grudno odeljenje, to je bilo funkcionisalo kao jedan tim i onda je krenulo malo lakše, moram da kažem. Tako da, čini se da sva težina pacijenta mi je bila manje teška u odnosu na taj trenutak u početku kad znate da ste sami pred epidemijom koja niste ni mogli da slutite da će da ima takve razmere. Vi ste pravi heroji ove priče, zaista to kažem. Da, a onda moram da zahvalim mladim kolegama koji su stvarno odmah došli po pozivu direktorke i oni bukvalno nisu bili pripremnici. Oni su ušli u sa mnom i da se vizitiraju pacijenti, i da se primaju pacijenti, i za otpuste pacijenata. Ušli smo u smenski rad, tako da ja, doktorko Mariju, evo je prisutno, doktora Marina koji trenutno nije ovde sa nama, ali je i on, on je budući infektolog naš, tako da stvarno nemam reći. Bravo za mlade. Odrastete za dva dana, bukvalno. Dođete, kao mislite znate nešto, shvatite da ne znate u svoje ništa. Ne, praksa je jedno. Kreće borba, ali za dva dana ostariš na tom odeljenju. Što se tiče pacijenata, moram da kažem da jesu bile teške kliničke slike, ali ja, gledajući po broju pacijenta koje smo imali, koji su bili hospitalizovani, nešto, svaki život je ljudski bitan, u svakom slučaju, nije to neka brojka. Nismo puno slali na stranu, trudili smo se da rešavamo naše pacijente i mislim, ja sam zadovoljna i lečenjem i ishodom i kad pacijenti izađu sa odeljenja. Ponekad nas ne prepoznaju, kažem, mi ne znamo ko je nas lečio po skafanderi i pod opremom. Sada je prilika da vas vide, sada je prilika da vas svi gledalci vide naše heroje, dakle naše heroje u pravom smislu te reči i to je direktorka vaša istakla da zdravstveni centar Vranje nije puno slao ka tercijalnim ustanovama, što znači da ste vi kako god znali i umeli bez zvaničnog nekog protokola snalažeći se, eto ja sam mislila da bar ima nešto pošto je već bilo u Kini pa da bar ima neki protokol o lečenju jasan. Ali evo sada čujem. Ne, nisu ni oni imali to što smo mi pokušavali, to su i oni pokušavali sa raznim lekovima za sidu, za malariju, za tuberkulozu, za osnovno ono što su oni stakli tamo na tom sastanku, bilo je socijalna distanca, obavezno nošenje maske, rukavica, izbjegavanje kontakta, izolacija, eto to je bilo i njihova neka preporuka. Vas sam pitala za najteže, vas, ako ima nešto teško, slobodno recite, ali voljela bi da mi kažete i neki, i u svemu lošem ima nečeg dobro, neki lep trenutak. Pa bilo ih je puno. Mislim da svakom lekaru je najlepše kad stigne taj test COVID-19 negativan, onda je nekako lakše. Onda, jer ti ljudi dođu sa strahom i sad gledaju nas, mi ne smemo da imamo straha, imamo ga, neminovno je. I onda sve vreme hospitalizacije je prisutan strah šta će biti, kako će, kad će više taj negativni test i onda stigne negativan test i onda mi smo presrećni. Pa onda isto bilo lepih trenutaka, familija sad kod posete su zabranjene, nema ih, pa onda se zove kako je, šta je, recimo tog dana bude pogoršanje bolesti, sad kako reći da je pogoršanje bolesti, pa sutra dan bude bolje, pa ne znam, kažem evo stigo je negativan test, ide kući, mislim to su predivni trenuci, tu je bilo oko koliko 200 hospitalizacija je bilo otprilike, znači to su sve ljudi koji su kući, koji su zdravi. I to je nama dovoljno. Najbolje iz čoveka, iz mnogih ljudi najbolje ispliva u ovim teškim vremenima. To je od ranije poznato. Je li tako, doktorka? Izvolite vi, neki utisak, nešto. Pa što hoću da kažem, ova nedelja nam je da kažem, malo prelepa, malo lepa, smanjuje se broj pacijenata, manje su gužve, manje su pacijenti sa težom kliničkom slikom, više su asimptomatski, recimo nosioci virusa. Kad su radi test, dobijete pozitivan nalaz testa i oni moraju da po odluci Ministarstva zdravlja da budu hospitalizovani kod nas, dok se ne ponovi taj drugi kontrolni bris, ali su mahom
stabilni pacijenti, brojčano manje, pre nešto 1. maja, eto, zatvorila se ta COVID-2 bolnica sa najvećim kapacitetom. Nije se to zatvorilo, nego da kažem da privremeno stavila van upotrebe. Nadamo se da neće biti potrebna, ni u tom drugom talasu što oni najavljuju tamo za jesen, ali eto, život je zanadi, ne znate. Da li je to tačno, ove sada koji dolaze, da nisu tako teški pacijenti, da su slike spatače? Da, manje su upale pluća, manje su težina kliničke slike, lakši pacijenti, mlađi pacijenti. Mi smo zadovoljni, evo kažemo, ova nedelja mi je tako, da kažem, malo relaksiranije, malo opuštenije. A mi smo zadovoljni što vas imamo takvi, kakvi ste, koji ste tu radili, zaista smo zadovoljni što vas imamo, što ste se snašli i što, eto, kako potvrđujemo stalno, iz dana u dan, da čovek koji je predan svom poslu, nije bitno da li radi na nekoj velikoj klinici tamo, u velikom gradu, ili radi ovako malom mestu, kada želi sve od sebe da da i da pomogne ljudima, uspeva. I to mi je zaista drago. Trudimo se, to je naš posao. Mi smo od uvek nekako, Vranje se od uvek ponosilo dobrim lekarima. Mi smo od uvek u našem zdravstvu imali dobre, jake lekare. I evo sada se pokazalo da i danas imamo takve. Pa to je naš posao na kraju krajeva. To smo sa škole učili ceo život. Jeste vas izolovali kod kuće? Ne, ja se nisam izolovala. Bilo me strah, ja imam supruga sa operacijom bajpasa, prostorke bajpasa, tako da je stvarno me bilo strah, čini mi se više mi kući bilo strah nego na poslu, znate, uđete u priču, radite, gledate pacijentima da pomognete, međusobno napravimo neku pauzu, ali neko kući kad odmah čini mi se da ne znam da li da bežim od samo sebe, od porodice, da ne prenesem, više mi je bilo za porodicu strah. Generalno smo se svi tako ponašali, izvinite. Generalno svi smo bili, mislim, treba više puta da se kaže, stvarno na poslu je bilo sve maksimalno. Jednog trenutka mi nismo strahovali od bilo kakve zaraze, zato što smo imali kompletno opremu. To sam htjela sada da pitam, teško to da se nosi? A naporno je, naporno je stvarno i mi se stalno borimo za vazduh što se šalimo kao ne mogu da dišem. Budete faktički celo taj radni dan u skafandru, od ujutro do, ako ste 12 sati, 12 sati. Onda maske, onda rukavice, pa vizire, i onda prosto ne možete da dišete. Neka se međusobno ne čujemo kad pričamo, a kao li pacijenti da nas čuju. Pa onda preznojavanje, pa zamagljena se na očare, vizire. Pa ti se pije voda. Da, ali... Je li to tačno? Pa tačno. Pa dobro mi je. To kako to tako... Skine se taj skafander, obuče se drugi, mislim, to je jedini način. Teško je, naporno. Ali znate da je to teško, jeste. Ali znate da je ono što štiti vas, štiti pacijente, štitimo se i mi, međusobno osoblje koje radimo. Verujte mi, meni je teško sa ovom običnom maskom da dišem, guši me, a ne mogu da zamislim kako je uopšte bilo vama u tim skafanderima sa svime time. Treba svi zaista da pokušamo da se stavimo u vašu priču, makar toliko da pokušamo da shvatimo koliko je teško samo obući se tako. To sam trebala da vam kažem, mi se lakše ujutro obučemo, ali malo je teže taj postupak skidanja opreme, da ne zarazite sebe, da ne zarazite okolo, tako da to je neka procedura, boga mi. Sad je vrućina i naporno je obavezno uniforme ispod, preko to, pa kapa, pa još jedna kapa. Ali ja kažem, opet zahvalna smo što smo imali zaštitu u svakom trenutku. Znači, u početku je bio prisutan strah, nismo znali šta i kako. Međutim, kako se menadžment maksimalno stvarno angažovao da imamo kompletnu zaštitu, nije bilo potrebe niti mesta strahu da ćemo se zaraziti u bilo. Ja kažem, veće verotnoće zaraziti se od posla do kuće nego na poslu. I dezinfekcija je bila stalno prisutna, tako da smo bili s te strane maksimalno. Da, došli su čak i ruški timovi. Kako se sada osjećate? Sada kako se osjećate? Evo, doktorka je rekla, lepo. Malo opuštenije. Manji broj pacijenata, no vi ste lekari, vi znate da tu, meni se čini, priča još uvek nije rešena. I kada pogledamo malo sada dalje, šta mislite, doktorka? Pa nema opuštenja. Znate, uvijek ćemo da, moramo da živimo sa tim što kažemo, moramo da budemo uvijek oprezni. Ti neki sporadični slučaj možda će malo duže da se provlače. Znači, da uvijek dođe pacijent sa nekom temperaturom, mi moramo da mislimo na to. A i, mislim, sami građani moraju da vode računa. U svakom slučaju mora da se, to što se priča na televiziji, što kaže struka. Znači, mora ta neka distanca. Nema
neke zagrlje i druženje u velikom broju, nošenje maske, rukavice, kad gotovo to treba. Ja se nadam da će to da se smanju i da nećemo opet, kažem, taj neki drugi čaras, ali znate, to je priča, niko ne zna, kaže, još je to na početku, još nemate vakcine, tako da se niko ne zna. Zato ste vi uspeli, zato što ste vi optimista. Zato ste i ovaj tim, niste uspeli, zato što ste optimista. Eto, počuli ste, poštovani gledalci, nema baš velikog opuštanja, ali svakako velika sreća što se, eto, smanjio broj pacijenata u Vranjskoj COVID bolnici 1 i što zaista imamo tu sreću da smo imali ovakve zdravstvene radnike. I nemojte da štedite dlanove kada uveče u 8 sati aplaudirate sa svojih balkona ili terasa. Ja, ako imate još nešto da dodate, izvolite. Samo da poručimo građanima da paze, da čuvaju svoje zdravlje, da stvarno nije ovo neka banalna priča kao što se nama činilo u početku, da onaj, nemojte pokušati da shvatite da daleko od toga da neko ima bolesnog ili obolelog ili ne da bolesno umra neko od ove infekcije, ili ona koja je radio sa nama na poslu su videli tu težinu same kliničke slike, težinu bolesti. Znači, nije to tako naivno kao što možda neki po gradu kaže, ma šta je sad to, malo više se diže prašina ili više neka propaganda, ali stvarno nije tako. Verujte mi da su teške kliničke slike, da se vrlo brzo širi, da ima veliki broj obolelih pacijenata. Eto, kažem, taj koji imao prilike da vidi nešto od toga, on se shvata koja je težina. Da, treba ozbiljno shvatiti. Ja sam imala prilike da pričam sa medicinskom sestrom iz ATD ambulante koja mi je rekla, doslovce suzo, to se vidi na rengenu, to su ovakvi krugovi, što kažete vi, bela pluća kao sunđer izgušenja. To toliko brzo ide progresija bolesti. Mi recimo ujutro vizitiramo pacijenta, pa otprilike dobranjem saturacije kiselnika u plućima, damo terapiju. U roku od par sati to se toliko smanji saturacije da mi, recimo, moramo da pošaljemo pacijenta za kliniku. Znači, to je toliko išla brza progresija bolesti kod nekih pacijenata. Tu, šta kažete, imunitet je najvažniji ili šta? Pa imunitet, da. Ja pratit ću ove pacijente naše ove godine. Imam utisak da to više gojezni su malo teže prošli pacijenti i sa nekom diabetičari, sa nekim hroničnim bolestima. Znači, kao što je rečeno, rizične grupe. Da, da smo to komentarisali, pratili i mislim da su oni tako malo teži. Gojazni pogotovo. A da li ima ove podele između polova? Muški su više bili. Imali smo više pacijenta muškog pola. Više, da. Jeste, mislim, jeste. Čini mi se više muškarci. Hospitalizovani više muški. Nekako najviše srednje doba. Sreća što su stariji sugrađani bili zatvoreni. Pa jeste, to bi dodatno opterećenje i za zdravstveni sistem i za same pacijente, da. To bi daleko bilo veći broj hospitalizovanih. Doktorka, kako mi ovde stojimo sa respiratorima? Da li mi ovde imamo respiratore? Imamo respiratore, nabavili smo. Znači imamo za nedre Bože. Imamo za nedre Bože. Nismo nešto, te teže pacijente smo dobili odobrenje sa klinike da možemo da šaljemo kad god se nešto pogorša, tako da sa njihove strane smo imali isto razumevanja i onda bolje poslati pacijenta na vreme nego doći u situaciju da se borimo za njegov život. Sve ste nam rekli, bar ono za početak, što ja kažem. Izvolite. Pa to, hoću da se zahvalim svim našim kolegama, rukovodstvom zdravstvenog centra, celokupnom osobi, počelo da se stara lekara, spremača, svi su bili u iste priči. Čistače, svi smo mi bitni u ovoj priči. Tu se nismo poznali da smo lekari i spremači, svi smo bili na skafanderima. Svi smo ista priča, i ta čistačica, i ona uđe isto kod tih pacijenata. Kako ne, i šoferi hitne koji su razvozili nama, ATD je bila glavna karika, oni su nas usmeravali, ti šoferi su vozili te pacijente. Stavno smo svi bili. Da. Epidemiolozi su bili ti, makar ne, oni su pre nas krenuli tu priču. Oni su dolazili ovde redovno kod nas, ali vi niste dolazili. Oni su krenuli tu priču, oni su morali da nađu te prve uzorke, da kontakte, da nađu uzorku i da nam daju podatke kad je bris gotov. Tako da uzorka, ništa se ne radi bez timskog rada. Bez saradnje, bez timskog rada, bez razumevanja, nema pobede. Ja mislim da smo sad pobedili. Uvijek treba saradnja. I razumevanje menadžera, i tima, i svega toga. Bez toga nema pobede. Znači, ako smo nešto iz ove priče naučili, naučili smo da samo tim pobedi. Tako. Je li tako? Moram da pohvalim direktorku našu koja je par puta došla da viđe pacijenta u COVID bolnici i 1, 2 i 3, da porazgovara sa pacijentima. To je i za pacijente, znate, neka podrška. Oni se drugačije osjećaju odmah kad vide da je neko zainteresovan, da ih vidi, da pita.
Znate, ona naša u početku ona priča, svi beže kao zarazne pacijente. Ona tako nije da, nijednog da, trenutka da, strahovala, stvarno da, došla je, obukla je, da, kao i svi mi da, isto, i kompletno opremu je ušla. Snimali smo stvarno s njene strane. I prvi maj bili pre toga, to da. Samo uvek tim, imala sluha za sve. Samo tim. Dakle, mnogo hvala što ste bili danas ovde, zaista hvala, ja mislim da hvala i naši gledalci i naši, da mogu da kažu, rekli bi vam hvala. Znači, ja verujem da vam se i Vranjanci zahvaljuju, i ne samo Vranjanci, nego Pčinjski okrug, Kosovsko Pomoravlje. Ogromna zahvalnost vama, doktorka, koji zaista mogu samo da zamišljam kako izgleda ostati sam u jednoj ovako nepoznatoj situaciji i preuzeti kompletnu odgovornost na sebe, jer svi kažu pitaj doktorku, pitaj doktorku, a i doktorka u dilemi šta da odgovori. Jel tako? Mladi kolege su stvarno, i kolege drugih specijalnosti su maksimalno se uključili, stvarno. Jednu trenutku nisu i one odustali. Oni vizitiraju pacijente na tamo, na direktnoj hirurgiji, na fiziku, onda mi odemo da vidimo šta se dešava, pa onda sedemo za stop, pa onda komentarišemo ovaj pacijent da li je lasta. Mi ste se razivali sa grudnim odeljenjem, da, tamo je bila doktorka Jelena Andonović, koji još... Da, mi smo doktorka Jelena i doktorka Sunčica Milošević. I doktor Mladen. I da, oni smo, volela bi oni da dođu. To je naš prvi tim, naša najveća saradnja i podrška. Da. Mi se tako, dobro je da se čuju njihova imena. Mi se vodimo kao COVID-1, mi smo isto odeljeni. Da, znam, ali ne može napusto svi da dođu. Sa njima je bilo lakše raditi u smislu zato što su oni veći specijalisti. To je deo i njihove patologije, upala pluća ili samo što se dešava oko pluća. Ali malo teže je bilo kolegama iz hitne, kolegama iz sa PTO, sa oral, ali oni nisu odustajali stvarno. Maksimalno su se uključili uz moju podršku, uz konsultaciju sa nama. Da. Jedno veliko hvala svima koji su nam pomogli. Hvala, da, ima Vranjana za vama i kompletnom timu, zato sam ih i pomenula, svim ljudima koji su radili, one doktore koje nismo pomenuli sa oral, sa PTO i tako dalje. Oni se kompletno hvala svim ljudima, svim zdravstvenim radnicima uopšte, jer su i ovi imali druge vrste opterećenja, ali naročito ovima koji su radili u COVID bolnicama. Verujem da naši gledalci da mogu rekli bi vam hvala. Hvala vama što ste bile danas ovde sa nama, hvala što ste nam ulepšali ovo jutro sa lepim vestima, samo 6 pacijenta trenutno. Hvala mnogo i zaista jedan opšti zaključak, bez tima, bez zajedničkog rada nema pobede. Hvala i vam. Hvala puno. Poštovani gledalci, kratka pauza, pa ostanite sa nama, dolazi nam ponovo gost u studiju.